Jesam stručnjak za ljubav, ali stručnjak za onu negativnu stranu ljubavi. Znači, ako imate romantičnu poeziju na jednom ekstremu, na drugom ekstremu smo mi, psihoterapeuti. Kad izađemo u društvo, imam dva problema. Jedan problem je što ljudi misle da ja pogledam i sve znam. I onda dobar dan. A drugi problem, mislim, ne samo ja, nego i moji kolege, to je kao, on skenira. Kao, nemojte misliti, on skroman, gledano, u stvari, tačno zna kad ste počeli da masturbirate u kojoj godini. Ja sam otprilike vrlo rano shvatio čime želim da se bavim. A jedan od presudnih momenta je bilo 8. razreda osnovne škole kada me ostavila neka Valentina, moja simpatija. I tada prvi put nisam mogao da spavam. Glavna poruka ove knjige je da postoji razlika između toga šta ljubav jeste i naše predstave o tome šta ljubav jeste. Znači, mi mislimo da ljubav jeste to, to i to. I te naše predstave su jako pod uticajem kulture. Oni su socijalni konstrukt. Ljubav treba proučavati u primitivnim plemenima. I tamo, recimo, negde u nekom slivu reke Amazon, vidite neko malo pleme i onda vidite da ona nema zube, da su je sise do kolena i da je on isto tako nešto jako čudan, ali oči im sijaju. I oni se vole i tu trče neka deca. To je ljubav. Između 70 i 80% su žene. Zašto? Ne zato što muškarcima ne treba, nego zato što su muškarci pod dominacijom kulta muškosti. A kult muškosti kaže ko je to muškarac koji ima problem. Pa onda, ko je to muškarac koji ne može sam da razreši svoj problem. Mora da je glup ili je nesposoban, neinteligentan i tako dalje. Kako dolazimo do muškog identiteta, su muškarci u stvari jako zbunjeni, uplošeni i muškarci da bi prišli moraju da budu malo agresivni, tako? I moraju da preuzmu rizik, jer je vrlo neprijatno biti odbijen. Neko pokaže da mu se neko sviđa, ovaj drugi kaže, sorry, ti se meni ne sviđaš. I muški je to izdržati, hvala lepo, idemo dalje. Ali muškarci isto tako ne vole da se osjeća neprijatno i onda se pojavljuje žensko ponašanje. To je recimo problem koji imamo u Novom Sadu, gde ja inače živim. Novosađani su tako blazirani, a onda se pojavi veseli Bosanac i pokupi devojku, koja je godinama čekala. Gdje Slava, šta radiš? A onda ovaj kaže prostak. Ono što se malo zna, to je da je bazični pol, kad su ljudi u pitanju, ženski pol. Znači, onaj Y hromozom, imate XX kod žena, odnosno XY kod muškaraca, on je jako mali. I on u stvari samo ukoči neke funkcije. I kada se ukoče neke funkcije, dobijamo muškarca. I za razliku muškarca je jako važan testosteron. Međutim, kada su tu u pitanju pesticidi, oni na muškarce deluju tako što, da kažem, blokiraju delovanje testosterona. A na žene nemaju takav efekat jer su one već zapljusnute, njihov organizam, ženskim polnim hormonom. Ja sam stavio naslov Formula ljubavi da bih ukazao na te kognitivne jednačine, spoznajne enačbe. Recimo, šta ljubav jeste? Ljubav jednako žrtvovanje. Znači, ja mislim da je ljubav žrtvovanje. Znači, neko je rekao da je ovo muška knjiga o ljubavi, a neko je rekao da ovo knjiga nije ljubavi, nego o tome šta ljubav nije. Tako da bih ja rekao da to jeste muška knjiga o tome šta ljubav nije.